snimao ovo tebe, ali pa... Svake godine nema. Zite, gdje nagazuješ? Zite. Znam ja tebe da sam ovdje dao. A iz trotor su vrtovi dosta se rakiti na pijet. Znam se svega otim. Znam je dok to vrta se čade, evo isto tako što smo sad evo. Kam čaš? Imam njegovi dva broja. Mina je. Čio vas? Dva prvi su vrta. Pod grevom su dave. Sto put me je zvao za nasveti Ranđela, ja sve sam na mori i ne mogu da dojdem. Što da ti kažem? On te bar čovjek zove, ali pazi, njega ne zoveš. Na te priče ja ne mogu da bude, znači dok to ne doživim, ne mogu da verujem u to. Ajmo, ko je popio neka sreća? Evo, Rokče, ti čašu tu vodi računa, evo. Ako je periferija... Ne, da ne kutaš čašu tu vodi računa. Periferijski medije, evo. A, znam. Pravilo, na nas. Ideo sam. Ovako, znam. Jel se vidi to? Evo, kako smo se porodično, porodica Marjanović, da poslavimo Banje veče, tu su prijatelji, rođaci i tako. Evo, gremo rakiju, malo je hladno, ali je lepo. Tako je, nam sada je treća godina i svako Banje veče tu provodimo sa prijateljima, rođacima i tako. Izvolite. Dobro veče, dobro veče. Radimo, može jedna. Nemoj ograničavati čovjek. Ja sam rekao po jedna. Znači to je po jedna. Ne, rekao si jedna, po si izostavio. Po jedna. U njegovom slučaju si izostavio. Dobro, to će skremno. Ajde, prazni koji će. Ajde, sad nemoj li sad da se... E, ja bi da zabezim, ali... Ajde, daj čašu, pa popij. Ajde. Ti, brate, pola razli. Ja, bre, mani se. Da ti vrelim, neć mi veruješ. Ma ja nijem čašu, moram. Da? Milane, ovaj šljokča nema čašu. Koji je? Šljokča. Pa ono se to ne pije. Ovo ne rese. Ne, bre, cepena mu. Čaše mi davaš prije. Mi to da budemo na YouTube-a. Da sipam jedno, a? Jo tamo ko štam. Ona uz reke, gadno. Jo, vi doš domov, pa si ajde. Pomalo mu da se ovo je mnogo, ovo je mnogo se kad se zamata. Mnogo. Izvadi ga. Gdje sad se onaj sve tešno tamo, ovaj jednu bi zavljeno. Može da pitim ovaj...